Dobar dan i ove subote uživo iz studija televizije Zona Plus. Možda je ovu emisiju mogla da započne i moja gošća, s obzirom da je istog profila. Ana Mitić, TV voditelj iz Beograda. Nekada smo delile sudbinu na televiziji Peta, danas je za Anu to televizija Prva. Ana, dobar dan, dobrodošla u studiju televizije Zona Plus i u moju emisiju. Dobar dan, Marina, i hvala ti puno što si me pozvala. Samo da te ispravim, ja sam došla sad iz Beograda, ali sam i Nišlika i iz Resavice. I evo sad, igram slučaja, živim u Beogradu. Kako nam je nekad bilo, pričat ćemo u ovoj emisiji, kako smo se družile, kako smo radile zajedno, a ja sam danas mnogo srećna i zadovoljna što, eto, posle 9 godina Ana je gošća u mojoj emisiji i mnogo toga nas je vezivalo i dan danas nas vezuje i, kao što ja rekoh na svom Facebook profilu, nekim drugarstvima zaista ni vreme ni daljina ne mogu ništa. Ana, kako izgleda danas jedan tvoj radni dan? Moj radni dan počinje zvanično u 11 sati. Moj dan počinje inače mnogo ranije, dok spakujem i pošaljem decu u vrtić. Ali od 11 mi je radno vreme i imam, kao i svi zaposleni u Srbiji, 8-časovno radno vreme i moj radni dan se završava u 19 sati posle naših vesti. Navikli smo da te gledamo, to su centralne vesti televizije Prva u 19 časova, tako? To su vesti u 18 časova, tako je. U 18, da. I uglavnom je pored tebe kolega Zoran Baranac. Jeste, Baranac i ja smo tim. I koliko dugo si ti u informativi? Ti si zapravo svu svoju karijeru i Nišku i Beogradsku provela u informativi. Da, nerado. Ja sam krenula sa nekom idejom da se bavim zabavnim programom dok sam studirala u Nišu. Mislila sam da je to tako, kao prekratim vreme, zaradim neki džeparac. Ali, eto, igrom slučaja, gospođa Slavica Nikolić-Čorbić odlučila da ja krenem u informativu. I tako sam i krenula radeći vesti i do dan danas ih radim. I nisam se nikad pokajala. Pa naše sudbine su se nekako još u vreme televizije 5, kada smo radile zajedno, onako prepletale, čini mi se, pošto smo obe bile u informativi. Pa kad si već pomenula gospođu Slavicu Čorbić, da pomenemo i našeg kolegu sa druge niške televizije, Miroslava Ćosića, koji je tada bio urednik, pa je mene, ono što se kaže, sklonio sa vesti, ti si ostala. Nisam bila ljubomorna, moram da priznam, ali to mi je tako teško palo što sam prema mišljenju gospodina Ćosića bila nekako tad mnogo lepa, da ne shvatiš pogrešno, ali nešto nije štimalo. A onda sam shvatila da, kada sam počela da vodim emisije zabavnog tipa, da sam u stvari mnogo zahvalna, evo i sada mu se zahvaljujem, jer su usledili filmski susreti, pa razne manifestacije koje su mi zaista punile džepove. Tako da, dobro, tvoja karijera je krenula nekim drugim putem, uzlaznom putanjom koja i dan danas traje. Kako si se snašla u Beogradu? Do 2006. smo bile ovde na televiziji 5. Kako se sve to izdešavalo u tvom životu? Evo da ja znam, ali da i našim gledalcima ispričamo tvoju priču. Pa meni je čitao taj put do televizije, čak i do televizije 5, bio nekako slučajan. Ja sam valjda zato i upisala pravni fakultet, mislila sam da ću se baviti pravom jednog dana, zamišljala sam da ću biti advokat. Ali eto, jednog dana sam na ulici strela Dragana Videnovića, on radi kod vas. Sada. Da, Gane. Gane. Da. I prišla i pitala, izvinite, da vama treba možda neki voditelj na televiziji 5, ja znam da vi radite. Na on se nasmeo, verovatno je mislio da... Tu ni ja nisam znala da je to tako krenula. Se nasmeo i rekao je, pa da, da, nama uvek fale voditelji, evo vama vi se javite. Verovatno je mislio da nikada neću da mu se javim, ali sam ga ja pozvala već sutradan. I valjda mu je bilo glupo da me odbije, pa je rekao, dobro, ajde dođite vi na probni snimak da mi uradimo, pa ćemo se dogovorimo šta ćemo dalje. Mi smo uradili taj probni snimak i ja sam tada ostala na televiziji 5, tako da ja u stvari pre svih moram da se zahvalim Draganu Videnoviću što je da li verovao ili slučajno, ili mu je bilo žao da me otkači
tog dana na ulici bio dobre volje. Tako sam ja ušla u stvari u magiju zvanu televizija. E, onda su mi naravno poverenje pružili i gospođa Slavica Nikolić-Čorbić, Aneta Radivojević i Miroslav Ćosić. I svima sam neizmerno zahvalna. E, onda sam do 2006. godine bila u televiziji 5. Te godine sam prešla u televiziju Kopernikus i tu se desilo nešto, jer sam ja u televiziji 5 radila isključivo vesti. Čitala sam ono što su mi drugi spremali i nisam imala prilike da uradim nešto drugo, da uradim neku emisiju sama, neki razgovor sama. Iskreno, bila sam mlada, nekako nisam imala ni hrabrosti za to. Lakše je da se radi kada imaš finu zaleđinu, a imali smo divne urednike, divne novinare u televiziji 5, od kojih sam mnogo i naučila. U televiziji Kopernikus mi je ponuđena emisija Global Net. To je emisija za koju nismo ni znali u stvari kako treba da izgleda, nego smo je pravili nekako usput. Postojala je ideja koju je Saša Stojanović imao i onda smo mi to krenuli. To je bilo zamišljeno kao višečasovni informativni program sa uključenjima, interaktivni program, i to se Nišlijama jako dopalo. Kasnije se to dopalo i celoj Srbiji, jer se Kopernikus u tom trenutku video u celoj Srbiji. I eto, to je nekako preraslo, pa su onda krenuli i one predizborne emisije gde sam imala prilike da razgovaram s političarima, shvatila da to nije tako neki bauk, nije ništa strašno. I neko me je, ne neko, nego Tanja Vidojević me je primetila na televiziji Kopernikus u tom Global Netu i iznenada je usledio poziv negde u januaru 2008. godine da pređem na tada televiziju Fox. Sve je to bilo, kako bih rekla, zastrašujuće. Treba otići u Beograd, ostaviti onako ovo fino i ušuškano i mesto i položaj i sve, ali prosto je to bila moja želja, nacionalna televizija, to je logični korak dalje. I to, Boga mi, veliki korak. Jeste. I hvala Bogu, imala sam i podršku svog muža, tada smo se bili nedavno, ono, venčali smo se recimo par meseci pre toga, koji je rekao, podržavam te, idi. I on mi je u stvari dao vetar u leđa. Su mi bili 6 meseci sigurno razdvajanje, on je živao u Nišu, a ja u Beogradu. U novoj sredini, sama, sa ljudima koje nisam tada poznavala, ali eto. I tamo kad si otišla, kako si se snašla, adaptirala? Danas već vidimo da je to dostiglo onako jedan nivo koji je apsolutno ravan ljudima koji su rođeni u Beogradu i sve vreme rade tamo. Kako si se jednostavno adaptirala na novu sredinu, na ljude? Je bilo treme u početku? Pa hvala ti, ja nekako nisam tremaroška kad su u pitanju vesti. Ja se ne sećam čak ni da sam prvi put kad sam čitala vesti u televiziji 5 imala tremu, ali meni nije bio problem posao. Ovo je posao koji ja volim i u kom se kako tako snalazim. Meni je bio problem taj Beograd, jer meni je televizija Fox pomogla da pronađem stan, jer ja nisam poznavala Beograd, pa su mi pronašli stan koji je bio relativno blizu posla. U prvo vreme je dolazio vozač po mene, jer ja nisam umela da se snađem, da stignem do tim prevozom do posla, ali nekako se uđe u štos. Čak to su kolege, sve srećne okolnosti, jesu, sve srećne koje su ti okolnosti pomagale da prebrodiš taj. Tako je. I dan danas se moje kolege sa prve televizije šale sa mnom kad kažu, kad pričamo o nekim putovanjima ili da se negde od ti prvih 6 meseci ni do Knez Mihajlove nisi došla, što mi sa tobom razgovaramo o tome. I onda, i sve vreme, znači, idu vesti, ti si u informativi, kao što si i dan danas, i jeste, tu nije bilo turbulencije. Nije bilo turbulencije, nije, u početku sam radila vesti u 1, mislim da su išle, pa u 3, i onda smo imali neke vesti koje su trajale sat vremena, od 6 do 7. Od 6 do pola 7 su ih radili kolega Zoran Beranac i koleginica Zvezdana Ivanović-Popović, a onda sam ja u pola 7 preuzimala i nastavljala ih do 7. I fino je to išlo, onda smo nešto se zamenili, napravili novu šemu kao i svake godine na jesen. I onda su počele te vesti koje traju pola sata, od 7, sad smo ih vratili na 6. Što se tiče ostalih polja života, tu ima mnogo promena. Iako smo i koleginica Danijela i ja konstatovali, čim smo videla Anu, da se Ana uopšte nije izmenila, ne stari. Hvala. Ne znam sad da li to ovaj posao tako deluje ili sve ono lepo što se dešava mimo kamera i mimo televizijskog posla. Ti si se umeđu vremenu udala,
i to za tadašnjeg momka. Svi smo se nekad družili jako lepo, da pomenemo i Vladana Mitića, koji je sa tobom koliko godina već? Vi ste, Boga mi... smo zajedno 19 godina. Svaka čast. Svaka čast i danas je to jedna porodica. Srećna. Četvoročlana. Četvoročlana, da. Klinci imaju koliko godina? Strahinja ima 5, a Mija 2. I kako si se snašla u tim ulogama? To me interesuje, s obzirom da znam kako su izgledala naša druženja, skitnje, žurke tadašnje u studentskim danima, pa televizijske proslave, pa šopinzi, pa bilo je tu zaista onako jednog kvalitetnog druženja. A onda smo se obrele u nekim drugim ulogama, koje u početku nikako nisam mogla da shvatim kako ću sama... ja u ulozi majke, kako ćeš ti u ulozi majke, ti sad imaš dvoje dece i reklo bi se bar i po nekim fotografijama, nisam te pitala za dozvolu da li možemo nešto sa Facebooka da pokažemo gledaocima. Naravno, naravno da možemo. Ja se sećam kada se Nikola rodio, meni jeste bilo neobično tada da si ti mama. Da, ali kad da, se nađeš, sam ja ovaj malo pre tebe. Jeste, ali kad se nađeš u toj ulozi nekako ideš. Nekako sve vrlo brzo legne, evo ti imaš dvoje deca, evo i nekih fotografija, sad smo videli ono iz Glorije, čini mi se, porodičnu, gde ste svo četvoro. Ovo je? Ovo je neposredno pred moj povratak posle Strahinjinog rođenja, promocija kuvara, ovo je sa magazina Story neka proslava. Evo, ovo je suprug. Da, to je Vladan. E, ovo je moje prvo fotkanje. Profesionalno, da kažemo, kad sam prešla na Fox televiziju, ovo je bio bazar 2008. godine, ovo je Strahinja. Je ovo paparaco ili je? Jeste, ovo je Strahinja u šetnji, to je... Kad je bio mali. Jeste, evo sa snimanja, sa snimanja promo spota za Vesti. Ovde su na slici... I impresivan vam je taj spot. E, hvala, da, potrudili smo se, snimanje je trajalo prilično dugo i bilo je naporno. Ovo sam ja u drugom stanju sa Mijom. E, ovo čitam Vesti. Da, ovo je stara scenografija. Da, da, ovo je slika od ranije. E, ovo je. Evo, porodice. Jeste. Samo oni su veći sad, Mija. Jeste, jeste. E, ovo je kolega jednom slikao. Vidim da mašeš. Da. Jeste. To je to, nešto sam onako, čisto da oplemenimo ovaj razgovor. Kako si se snašla u ulozi majke? Prvo jedno dete, pa sada dva. Kako sve to funkcioniše, kako uklapaš te svoje obaveze sa poslovnim obavezama, kako izgleda taj deo tvog života? Moram priznati da sam bila jako uplašena, ja sam jako želela decu, ali nekako kad doneseš sve super, sve je to prošlo odlično i sad smo mi došli kući i šta bi ja sad sa tim malim bićem, kako ću ja sada, osjećaš se onako odgovorno, bar sam to ja tako doživela. Odgovorna sam za njega, ne znam šta mu, ja sam stalno govorila, mama šta mu je, zašto plače? Što je moja mama jako nervirala, govorila je, pa ne zna da priča, mora da plače. Ali dobro, vrlo brzo se taj plač prepozna, kada je gladan, kada hoće da se nosi, da se mazi, kada hoće da se presvuče. I nekako, eto tako, posle Strahinje je došla Mija, najvažnija uloga u životu, najodgovornija i najlepša uloga u životu. Jel te slušaju deca? Pa slušamo ova se uzajemno. Ova mala je i suviše mala da bude poslušna, ali da. Čini mi se da Strahinja je u nekim godinama, sada 5 godina, je li tako, yes. Kada je najslađi, ali već počinje i da zapoveda. Počinje da se otima, počinje da se otima, ali se ne damo. Jel si stroga? Pa nisam stroga. Nisam stroga, ja kao znam da podviknem za razliku od Vladana, ali njega više slušaju. On jasno zna da postavi granice, ja to ne znam. Ja znam da viknem, a onda popustim. Mama. A kako izgleda kad te vide na malom ekranu deca? Strahinja je već se navikao. Strahinja puno vremena provodi i na televiziji, naročito sa Vladanom. On je, on vikendom voli da ode u Kopernikus. Biće i to televizijski čovjek, da. Definitivno. I njemu je to nekako normalno. Mada i on stariji od Mije, pa se... navikao valjda da me vidi na ekranu i ne sećam se uopšte kako je prvi put reagovao kada me je video. A Mija je prvi put tražila da je uzmem, pa se onda naljutila, a sada već govori mama je bez eze, pusti crtani. Da ne gleda mamu, da se prebaci da, drugi kao. Da. Ti imaš pomoć roditelja? Imam, moja mama je sa nama u Beogradu
i neizmjerno sam je zahvalna na tome jer uskače kad god treba i kad ne treba. To je mnogo ali znači. Jest, mnogo znači. Mnogo znači. Yes. A, čitala sam pripremajući se nešto za ovu emisiju, nadajući se da ću možda da saznam nešto što ne znam o tebi, da je, da su mamina mišljenja mnogo značila od samog početka koje si malo pre, mislim na početke koje si pomenula u ulozi majke, gde te je savjetovala, gde te je, gde su njeni savjeti koliko god zvučali u tom trenutku čudno u suštini bili pravi. Jeste, jeste. Pa dobro, mama ima iskustva pa, pa onda zna, ali ja sam joj rekla da ne znam. Ona je bila u prvo vrijeme kod mene kad se Strahinja rodio i sećam se, on, trebalo je da krenu kući. Se vrate u Resavicu i ja sam se rasplakala. Kaže, zašto plačeš mi? Ja ne znam šta ću sad sa njim. Kaže, kako ne znaš, ti si ga rodila, znaš. Ja kažem, ja ne znam njega da čuvaš. Ako si znala da ga rodiš, znaćeš i da ga čuvaš. Mama je onako prilično stroga i oštra. Kaže, sve što ima, nema ništa uvijeno i hvala joj puno na tome jer mi je ta rečenica ono, oskroz osvestila i onda sam se uozbiljila i stvarno sam sad... Pa prekalila si se brzo, čim je Mija vrlo brzo posle Strahinjinog rođenja došla. Nije dobro, nije brzo tri više. Godine. Pa dobro, ja vidiš da još pravim pauzu. Kako si vratila težinu? Kad smo već kod beba, kod rađanja, nisi se doduše ti nešto preterano gojila u odnosu na mene koja sam dodala 35 kilograma. 35 kilograma, da, mene ljudi nisu prepoznavali na ulicu. Negde su to bili samo obrisi, lepote, lepih crta i to je bilo sve, a o kilaži da ne govorim. Bila si i ti buckasta jedno vreme, mada si to vešto krila na malim ekranima. Pa imam sreće što imam one stolove, znaš vesti i ono što čiti za stolom. Znam jedno vreme kad sam gledala vesti, ja sad ne mogu da se setim da li je Strahinja bio u tvom stomaku ili Mija, ali se odlično sećam da je kadar kao i u mojoj nekadašnjoj emisiji Ženske priče kad sam imala stomak. Ovako, deveti mjesec, samo krupan kadar, znači, samo osmeh da. I to je bilo to. Da. Kako si vratila liniju, sad si mršava. Da, kažu da sam mršava, mi žene nikad nismo dovoljno mršave, valjda. Sad smo se smele, smo razgovarali sa Danielom koja se prisjetila kako sam od uvek samo zobala nešto. Čini mi se da sam čitavog života bila na nekakvim dijetama. Isto. I stalno nisam bila zadovoljna kako izgleda i stalno sam imala ovdje ili onda neki višak i onda su se rodila deca i mislila sam, slušajući priče žena koje su bile u drugom stanju, ja ću biti kao trokrilni šifonjer. I to sam uvek govorila, ja ću sigurno kad budem bila u drugom stanju biti kao trokrilni šifonjer. Međutim, ne znam kako se to desilo. Sa Strahinjom sam se ugojila nekih 11 kilograma, toliko i sa Mijom. Nisam mnogo dodala. To je naravno sve otišlo posle porođaja dobar deo, pa posle još malo, ali nisam ja bila, nisam poslušala savete onih naših baka, moraš da jedeš za dvoje. Mada mi je ginekolog odmah na početku rekao, slušaj, ti kažem sad nešto. Ti si, moram da ga pozdravim, Ljubiša Petrović iz Vojne bolnice ovdje u Nišu. On mi je vodio prvu trudnoću, nećete verovati, putovala sam iz Niša, iz Beograda do Niša, prvih 5 mjeseci, da bi me Ljubiša pregledao. I on mi je ovako rekao odmah kad smo konstatovali da sam u drugom stanju, rekao, slušaj, ti kažem, ti si sad trudna, to ne znači da treba da jedeš za dvoje. Žene su i u koncentracionim logorima rađale zdravu decu, prema tome, važno je da jedeš kvalitetno, a ne puno. I ja sam to prihvatila, nisam držala dijete daleko od toga, zdravlje mog deteta je na prvom mestu. Naravno. Ali eto, desilo se da se stvarno nisam puno ugojila i posle porođaja nekako nisam stizala da sednem i da jedem jer bila sam previše, onako sam previše bdela nad Strahinjom i onda sam jela usput šta stignem, ne, jedan keksić, ovo ono, trčim za detetom i skinula sam, nikad mršavija nisam bila. Isto i sada. U to vreme? U to vreme, pa da. I sada posle sam isto dosta skinula, ali moram priznati da sad već malo vodim računa da ne jedem sad kiša uveče, jer to već krenulo da se lepi. Oni su malo veći, pa ne mora toliko da se trčka za njima. Kad govorimo, mi idemo ovako, čas pričamo o televiziji, pa privatno prosto nemam ni neka unapred spremljena pitanja, jer ja tako kad mi dođe neki prijatelj, drugu emisiju, prosto se nešto specijalno i ne spremam.
Imate neke porodične rituale, čitala sam o tome, naročito kad ste na okupu, s obzirom da je Vladan zauzet dosta, pošto i on radi na televiziji, odnosno iza kamere, ali svejedno, koji su to porodični rituali, kako uživate u vremenu koje zajedno provedete, kako ste se organizovali, da li putujete, kako izgledaju ti vaši dani i vaša porodična druženja kad ste na okupu? Pa ja sam rekla malo čas moje radno vreme od 11 do 7 i to je u stvari praktično ceo dan. Ja imam malo štrpnem od jutra i malo od večeri jer ja pre posla njih pakujem za vrtić, posle posla ih spremam za spavanje i prosto uvijek imam utisak da nismo dovoljno vremena proveli zajedno i da smo mogli još nešto da uradimo. Ali zato vikende provodimo zajedno, vikendi su samo naši i u njima uživamo. Tako da volim, mi je još mala, ali Strahinja obožava da ide u bioskop i to je onda obično ide... Zavisi od izbora filma koji će da gleda, bira hoće li ići sa mamom ili sa tatom, ali to je onda čitav ritual, to se kupuju kokice, pa se onda kupuje sokić, pa se onda zna kako se, kada se stiže, mora na vreme, pa da se sedne, da se odgledaju reklame, tako dalje. Volimo da otputujemo, imamo divne prijatelje u Beogradu koji imaju jednu lepu vinariju na Dunavu, zove se Atelje vina Šapat. I to je jedno divno ušuškano mesto gde možete da uživate i u vinu, i u dobroj hrani, i u druženju, i u prirodi, gde se deca jure među čokotima grožđa. Zaista nam je tamo, volimo da odemo, kad god možemo vikendom, mi se skupimo pa odemo tamo. Odlazimo, prošlog vikenda smo bili na Adi, u Beogradu je bilo lepo vreme, pa smo brodićem otišli do Ade i prošetili, to je za decu bio doživljaj. Mija se prvi put vozila brodićem, Strahinja nije, ali i njemu to bio doživljaj. Ona je sve vreme govorila da je na moru jer je to plaža. Pa liči. Da. Ali eto, to su naši vikendi. Nekada odemo do Kragujevca gde žive Vladanovi, nekada odemo do Resavice, kao sada. I putujete po Srbiji, vama ne može da bude dosadno. Jeste. Tvoja primarna porodica, mama, tata, brat, koliko ih često vidješ? Malo smo se rasli svi, eto, tatu smo sad ostavili u Resavici pošto još radi, mamu smo oteli u penziju pa smo je oteli i sada ona živi u Beogradu, a moj brat živi u Beču. Tako da... U Beču živi, to nisam znala. Da. I on ima svoju porodicu. Ima sina i čekamo bebu. Baš lepo. I eto, tako, bili smo sad za Uskrs kod njih, pa sad tako posećujemo, malo mi odemo do njih, malo mi dođu kod nas. Ti si, Ana, uvek i bila u tokom studentskih dana, znači pre 15 godina koliko se poznajemo. Joj, samo pričaš o tim godinama, Marina. Zašto, ja ne krijem godine. Nisam se videla, pa 15 godina. 15 godina, baš malo pre kad sam računala kad smo se upoznale, nekako smo zajedno i krenule u isto vreme da radimo na petici, eto, 15 godina, zašto ja ne krijem godine, ne bi trebalo niti vršnjakinje smo u ostalom, tako da vreme je brzo prošlo sa ovog aspekta sada. Jel možeš da kažeš za sebe da si srećna žena? Ti si i bila pozitivna kao osoba i nekako smo uvek bile na istoj talasnoj dužini i ja moram da kažem ovom prilikom baš da priznam da eto, bile smo u istoj branši još te 2000. godine, pa i narednih godina posle 2000. i u informativi zajedno, pa su nam se putevi razdvojili, ja krenula u zabavni program, ti ostalo u informativi. Nikada nije bilo rivaliteta između tebe i mene, nikada nije bilo, ma, u ljubomori da ne govorim, prosto toliko smo bile kompaktne na istoj talasnoj dužini i u istoj redakciji i posle u različitim redakcijama i prosto ne znam kako je to sve nekako bilo idealno da radiš sa nekim ko može da ti bude i uzor, ali može da ti bude i konkurencija. Uvek smo bile pozitivne, lepo se družile, ti si uvek bila takva i posle kad smo se viđale i privatno i telefonskim putem se čule i ostala si pozitivna. Koji je tvoj recept za taj pozitivizam i za tu sreću i za to što si jednostavno osoba čiste duše? Jer cela ova moja priča je zapravo bila digresija da si osoba koja voli ljude i voli tuđ napredak. Pa hvala ti, jes. Prosto si takva. Ja jesam takva i mislim da nema mesta rivalitetu, ljubomori, zluradosti, ako je čovek zadovoljan sobom i svojim životom, ako si ti iznutra srećan, ti ćeš biti srećan i na poslu i bit ćeš
uspešno, odnosno radit ćeš onaj posao koji radiš najbolje što umeš. Ako si ti iznutra nesrećan, ti ne možeš ni, ne znam, ni najviše, najviše para na ovom svetu neće te zadovoljiti, niti najbolji posao na svetu neće te zadovoljiti. Ja sam zahvalna Bogu na svemu što imam, zahvalna sam mu na divno dvoje dece, sad od kad njih imam, moji su se prioriteti promenili. Ja sam srećna kad su oni srećni, ja sam srećna i zahvalna što su oni fina i zdrava deca i eto, meni to mi je najvažnije. A sve ostalo nekako dođe. Ja verujem u kosmičku energiju da se dobro dobrim vraća. Žao mi je što je sada na ceni nešto drugo, što mi se čini da vidim da je nešto drugo na ceni. Ja se trudim i danas da se okružim pozitivnim ljudima, nasmejanim ljudima, ljudima čiste duše, ljudima koji su uspešni, koji su zadovoljni onim što su sami postigli i onim ljudima koji su zadovoljni svojim životom i radom. Ali da li ti se desilo u životu tokom svog ovog perioda od kad si počela da radiš na televiziji, da kad vidiš prosto te neke stvari koje znamo čemu pričamo, prosto smo svedoci nekih nepravdi, ne samo u ovom poslu, nego generalno u životu, da li padneš? Padneš u smislu da jednostavno budeš poljuljan kad vidiš da nije uvek bitan kvalitet, da prosto postoje i neke druge stvari koje u slučaju nekih drugih ljudi mogu da presude, u suštini te ne dotiču mnogo jer znaš svoj pravac. Ali da li se razočaraš, da li u tom smislu padneš da više nisi onako orna, da nisi vesela, da se rastužiš nekad? Meni je samo žao što u takvom svetu rastu moja deca. Ne znam kako će se oni snaći. Ja mogu da kažem da smo se moj muž i ja snašli. Ali treba njih osposobiti da žive u ovom svetu. Ja se sve nadam nešto će se promeniti. Pa će i oni moći da žive i rade kao i mi, jer ja njih vaspitavam da budu pošteni i da svojim radom zasluže nešto. Pa mi smo nekako, čini mi se, i drugačije, ili možda i nismo, ne znam, kažu da ljudi koji su vaspitavani u određenom duhu i koji su poreklom iz patrijarhalnih porodica to prenose na svoju decu i da tim nekim genetskim linijama prosto ne može da se izrodi nešto problematično ili da iskoči iz tih šina, tako da ne sumnjam da ćeš i na svoju decu preneti taj kod. Ali nisi mi odgovorila na pitanje da li te nekad nešto osujeti, da li te rastuži, da li nekad plačeš zbog takvih nekih, mislim, životnih pitanja, nepravdi, ne mislim samo na posao, prosto smo svedoci na mnogim životnim poljima da se dešavaju stvari gde vidiš da prosto si negde gde možda nisi zaslužio da budeš, pa se to promeni i u suštini su u životu sve neki krugovi. Jest. Pa ja jesam jako emotivna i puno stvari mene može da rastuži. Ja sam, kako bih rekla, empata. Ali takve stvari, znaju da se šale kolege sa mnom da kažu tebe ništa ne zanima. Njima tako izgleda, ali ja prosto ne dozvoljavam da me dotiču takve stvari. To nešto što je namešteno, to nešto što je neko se našao na nekoj poziciji nezasluženo, prosto ja to trudim se da ne gledam i da me to, ja čujem sve, daleko od toga da ja to ne vidim i ne čujem, ali ja imam svoj put, to je ono što si ti rekla, ja imam svoj put i njime idem i ja ću stići tamo gde sam krenula, pre ili kasnije, ali ću stići tamo onako kako sam ja planirala, onako kako ja znam i kako sam vaspitavana. To jeste, čini mi se, ne samo iz svog iskustva, nego iz iskustva mnogih ljudi koje poznajem, negde najbolji recept za uspeh. Da pratiš svoju životnu liniju i ne obaziraš se mnogo na ono što je pored puta. Ana, ti možeš malo da odmoriš, ja ću sada da iskoristim jedno 2-3 minuta da ispoštujem prijatelja ove emisije, odnosno sponzore, a ti razmisli šta bi ti mene pitala u svojoj emisiji. Eto, recimo, ja radim informativu. Radiš informativu, ali da probamo malo i drugi žanr, pa da vidimo kako bi to izgledalo. Mada moram da priznam, bila bi mi jako neobična. Jel da? Ne znam, nekako sam navikla kad te vidim da je to sve onako, čini mi se, po defaultu, određena pozitura tela, pa u informativi ne može da bude drugačije. Da. Ali, ne znam, moram da vam kažem, gledaoci, kad je sela ovde, sela je kao da će da
krene špica za vesti, da ona počne da čita, ukočila se Ana, kažem, Anči, opusti se slobodno, ovo je ipak malo zabave u subotnje popodne na televiziji Zona Plus. Suan Pan mentalna aritmetika, obrazovno-razvojni centar u Nišu, prijatelj ove emisije, kao što rekoh, međunarodni program razvijanja mentalnih potencijala kod dece, pažnja, memorija, koncentracija, bolje slušanje, razumevanje i opažanje, razvijanje novih stilova učenja koji odgovaraju vašem detetu i njegovim potencijalima. Veća sigurnost i samopouzdanje, logika i analitičke veštine budu na višem nivou, a i više kreativnosti kod vašeg deteta, i to ukoliko je dete od 5 do 14 godina, onda je Suan Pan mentalna aritmetika zaista pravi izbor. Za sve informacije imate njihov sajt, imate Facebook stranicu, a telefon 018-250-7000, ulica Voždova, evo čuvenog Abakusa. Ana, da li ti možda imaš ideju šta je mentalna aritmetika? Ja sam se raspitivala o tom Abakusu i znam o čemu se radi. Imaju oni i u Beogradu jeste, videla sam, znam. Otvorene centre. Da, da, i razmišljala sam o tome da Strahinji, eto, priuštim tu jednu, ja bih rekla, to je jedna korisna, on puni 5 godina u avgustu i smatram da bi mu to onako prilično pomoglo kroz život. Da, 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 značilo bi mu, ali kad napuni 5 godina, moj Nikola je također završio, do duše on je nedavno završio i osnovni i napredni kurs, i najveća čuda videla sam na polju matematike. Prosto, mada mentalna aritmetika nije matematika, ali govorim samo o efektima koje je ovaj program nekako najbrže ispoljava. A imaju i program brzog čitanja kojim ja mogu da se pohvalim, jer meni znači da učim brže, da čitam brže, i neka Promen centar bude i vaš izbor. A kada je reč o ekipi koja je zadužena za moj izgled, onda je tu butik Tiha, City Passage, lokal 45, podzemni prolaz, i to vam je ulaz preko puta tržnog centra Kalča u Nišu. Veliki izbor ženske garderobe, haljina i svega što vam je potrebno i za posao, znači za svakodnevne prilike, ali i za one svečane. Ana, butik Tiha je za tebe pripremio jedan poklon. Ja ti se zahvaljujem što si danas ovdje u studiju televizije Zona Plus. To je komad nakita koji ljubazne dame butika Tiha poklanjaju mojim gošćama. Ja, divan. Verujem da će snaći onako kombinaciju, pa ću poklopiti tu ogrlicu i bit će to, čini mi se, lepa uspomena na gostovanje u emisiji Život preko reda. Zahvaljujem se butiku Tiha i na brizi o mom izgledu i na poklonu za moju današnju gošću. Zatim obuća Femisa, veliki izbor ženske obuće po povoljnim cenama, također preporučujem njihovu Facebook stranicu, ali i imate moj savjet da svratite do njih. Novi podzemni prolaz 22, lokal, stari podzemni prolaz 33 i tržno poslovni centar Kalča prizemlje. Postoji mogućnost plaćanja na administrativnu zabranu, a imaju i vaučere, pa nekog možete i da obradujete. Zatim frizerski salon Mombasa, od kako su me iskritikovali, od tada brinu o mojim frizurama u ovoj emisiji, pa ih od srca preporučujem. Patrisa Lumumbe 47/6A, telefon 276-448. Ima toliko te kozmetike za kosu da ukoliko se posvetite nezi svoje frizure, zaista ne morate da se šišate, što je i deviza Dragane, a i ostalih ljubaznih dama iz frizerskog salona Mombasa, pa preporučujem da ih posetite, da ulepšate sebe i da pogledate onu Matrix kolekciju koja je dragocena za svaku vlas na vašoj glavi. Ana, kako ti brineš o svom izgledu? Ja pretpostavljam da na televiziji prva postoji tim, ne samo u smislu obuće, odeće, mislim na ekipu koja bukvalno brine o tvom izgledu, znači frizer, šminkjer, kako sve to funkcioniše pred vesti? Da, bilo je jako čudno kad sam došla u tada Fox televiziju. Posle televizije 5 gde smo same brinule o svom izgledu. Tako je. Vi imate čitav tim ljudi koji brine i o vestima, o toku vesti, imate i tačno trajanje vesti i tu nema probijanja ni minuta, ni dva minuta, ni 10 sekundi, zna se tačno šta se izgovara u kom trenutku, osim naravno kada su
su u pitanju vanredne vesti, kada se prati neki događaj iz minuta u minut. Ali i kada je u pitanju, naravno, izgled voditeljki, nemate vi puno prostora tu da, prosto izaberete, vi možete da date svoju sugestiju, ali postoji stilista koji brine o tome kako vi izgledate, počev od frizure, preko šminke, garderobe. Nas svaki dan u našoj garderobi čeka par cipela, šta ćemo da obučemo, onda odlazimo na šminkanje, gde nas šminke... Znači, ne biraš ti garderobu? Ne biraš ti garderobu, ti imaš stilistu koji je za celu nedelju odredio šta ćeš ti da obučeš, i to tako ide. Naravno, uz to ide i nakit i frizura, tako da smo, što se toga tiče, skroz pokriveni. A kada je o frizuri reč, isto neko drugi studio brine? Studio prostor brine o našim frizurama i mi imamo frizera u prostorijama televizije koji dolazi svaki dan da nas fenira, da pravi frizure i tako dalje. I onda te sređuju neposredno pred vesti. Neposredno pred emisiju, tako je. Tako je. A druge pripreme za vesti? Pa pripreme traju ceo dan. I ti si radila u informativnoj redakciji, sećaš se kako to izgleda, neki događaj krene od ujutru pa se razvije do trenutka kad se emituju vesti, nešto bude pa prođe, ali mi prosto pratimo tad od 11 kad krenemo, mi imamo neki kostur košuljice kako će to da izgleda u 6 sati, imamo priče koje mi, naši novinari prave, to su teme koje ili sami predlažu ili im urednici predlažu, onda oni se time bave nekada i više dana jer se zaista to radi onako temeljno. Nekada su to naravno i dnevne vesti, odnosno konferencije za novinare koje je neophodno da se isprate i da se prosto ljudi obaveste o tome što se dešava u zemlji. Kažem, nešto se razvija od 11 pa do 6 stigne, ohoho, a nešto se desi u 11 pa možda više i nije vest u 6. A jel vesti idu uživo? Uživo idu vesti, da, vesti se emituju u 18.00 svakog radnog dana i kad krene ono odbrojavanje 5, 4, 3, mi smo uveliko na našim mestima i odbrojavamo. I je bilo nekih, uslovno rečeno, kritičnih situacija? Znam da si jednu opisala negde na internetu kada je prompter se pokvario. Teleprompter je otišao, moj je teleprompter otišao. A svako ima svoj, tako? Svako ima svoj na kameri teleprompter. I meni se nešto se desilo, isključio se. I nikome nije bilo jasno što se dešava jer je Zoranov teleprompter radio. I onda sam ja zastala, meni je to naravno trajalo kao čitava večnost. A on njemu nije jasno što se dešava, počeo da mi šapuće nastavak vesti. Ali smo se nekako snašli i onda je on pročitao svoju vest, a u režiji i dalje nisu imali pojma o čemu se radi. I onda smo mi kao mahali, hej, teleprompter. A prosto nisi mogla da se snađeš u toj brzini gde ćeš da nađeš vest. E, onda smo se smejali. Zašto te teleprompter zove idiot? Eto, primjera. A je bilo još nekih takvih situacija? Ne pitam te samo za tvoju sadašnju kuću, nego generalno od 2000. godine na ovamo. Jel možeš da se setiš? Ne znam, tako nekih situacija koje smo imale. Bilo je raznih. Ja se sećam, naš snimatelj Bojan u televiziji 5 je znao kad smo radili večernje vesti da malo žuri. Ili mu je bilo dosadno, sedi s nama u studiju pa je pokušavao više puta da zbriše, ali je to nezgodno kad gledaš u kameru, čitaš vesti, a on hoće prođe baš tu. Pa je onda izvodio razne vratolomije, onda se ti jedva uzdržiš da pročitaš vest do kraja da se ne zasmeješ. Ali su to neke situacije koje su u tom trenutku mnogo smešnije nego sad kad mi to prepričavamo. Da. Da, i vrlo nezgodne kad ide program uživo, pa ne znam, prosto ne možeš da iskontrolišeš. U emisiji Tačno 1, kad je radim sa kolegom Stefanom Bozurovićem, tad je jako zabavno, pošto je on glumac u stvari i on to sve prihvata kao igru, pa nam je uvek bilo zabavno da radimo zajedno. On uvek ima neku upadicu dok ide prilog ili neko pokrivanje da mi nešto kažem, da je to meni smiješno, jel, kad se ja vratim u etar, ali sve je to zanimljivo. Da li bi pokušala da radiš neku autorsku emisiju? Mislim, pričam sad o tvom ličnom stavu. Da li imaš neku želju da se okušaš i u nekim drugim resorima, televizijskim, uslovno rečeno, resorima? Da li bi se snašla u tome? Jesi li razmišljala o tome? Pa ne znam da li bi se snašla, nisam razmišljala o tome da kao sad promenim nešto informativu. To me često pitaju u intervjuima, kao hoće li uskoro neka autorska emisija. Pa zato što si stvarno 15 godina u informativnoj redakciji, samo menjaš kuće, ali opet je ista vrsta posla. Jeste, ali se... Nekad se čovek i zasiti. Ali informativa nikada nije ista.
mislim, ja sam, rekla si, već 15 godina u informativi, za tih 15 godina promenili su nam se i predsednici, i politika, i stranke, i nekih ima, nekih nema, i prosto informativa je život, a život nikada nije dosadan, meni bar nije dosadno, nikada nisam razmišljala o tome, ali ko zna. Za sada nemaš nešto u planu da menjaš što se toga tiče, znači? Nemam prosto... u planu. Letnja pauza. Definitivno si ti srećna i zadovoljna sadašnjim stanjem. Yes, pa yes. Neka bude tako samo. Od poznatih ličnosti ti si zaista imala priliku da intervjuišeš mnoge naše političare, ako ne i sve. Gledajući, znači, onako hronološki tvoje bogato iskustvo. Da li se sećaš neke situacije, da li je bilo nekih gafova sa njima ili prosto nezavisno od takvih situacija, pamtiš li neki intervju nekog sagovornika koji ti je ostao onako upečatljiv više od ostalih, da li po sadržini ili po nečemu što te je impresioniralo? U pravu si, razgovarala sam sa svim našim političarima, što na Kopernikusu, što u Foxu, odnosno prvoj televiziji. To su, kako bih rekla, tim razgovorima pristupam krajnje profesionalno, tako da nema tu nešto prostora ni za šalu, ali moram da primetim da su svi ti ljudi u stvari ljudi i da su prilično neposredni. Od krvi i mesa. Tako je, tako je. Pa isto, ne znam, kad pričamo o poznatim ljudima, mislim, oni su jedno na ekranu, a drugo su u stvari van posla kojim se bave. Oni moraju i zbog posla kojim se bave da imaju i određeno ponašanje. Recimo da mi je čovjek od koga sam imala onako zazirala kako će taj razgovor da izgleda, u to vrijeme je bio ministar spoljnih poslova Srbije, Vuk Drašković bio, ali mi je taj razgovor na Koperniku, što sam ga vodila sa njim, tako ostao u lepom jednom sećanju, jer kako bi rekla, malo sam ja njega opustila, malo on mene, i onako smo baš lepo razgovarali i danas volim da se setim tog intervjua. Dobro, pretpostavljam da je tu bilo i prostora da prosto začačneš i neke životne stvari, ili on je takav čovjek. Mislim, pa ti je zbog takvih nekih momenata, razgovora... Malo istorije, malo nekih životnih stvari. Da, da, i on ima iskustva i kao pisac. Što se tvoje škole tiče, ti si, kako si otišla za Beograd, ovde su prava... traljavo, više toga se sećam. Pa nekako je televizija uzela primat nad učenjem, pa se onda to tako malo odužilo. Kažu, Gane mi je to i rekao na početku, samo da ti kažem, ovo je magija, ako se budeš inficirala ovim virusom televizije, teško ćeš iz nje izaći, i to je živa istina, evo, i ti si dokaz da si se vratila posle 10 godina pauze u televiziju, ko jednom uđe bez televizije se ne može, ali ja sam se u nekom trenutku, kako bih rekla, opametila, pa sam završila prava i uspela sam i da uradim master. Odlično. Znači, nisi propustila. Tu sam se zaustavila. Pa dobro, da, ti si opet postigla, znači, postala si ostvarena i na tom polju, na polju obrazovanja, što je jako bitno i zbog posla kojim se baviš, ali pre svega zbog tebe same. Jako je važno da pošaljemo tu takvu poruku mladima kojima je danas nekako obrazovanje, čini mi se, ajde da ne kažemo, na poslednjem mestu, ali negde u zapećku. To vidim po mladim ljudima koji dolaze u televiziju gde im je želja da se samo slikaju, ali to ne treba da im bude cilj slikanje, treba da bude cilj da se radi na sebi, da se završavaju škole. Pa da, ali je činjenica i ono što si sama pomenula kad je o televizijskom poslu reč. Kako dođemo, počnemo da se bavimo tim poslom, to onako stvarno kao droga deluje, prosto te budeš i fasciniran i vrstom posla, vidiš sebe na ekranu, to je ipak onako specifični posao u odnosu na neki drugi. Ja sam, što se tih prvobitnih studija tiče, kad si ti bila na pravima, ja na psihologiji, bila ažurnija u odnosu na tebe samo u tom periodu, ali sam zato bila i suspendovana, ja ne znam da li se sećaš. Bile smo u informativi, da, i trebalo je da čitam vesti. Baš mislim da je nedelja bila i mene stave na onaj plan, znači bez pitanja, Marina, dođi da čitaš vesti, a Marina ima ispit u ponedeljak, i tako ja budem suspendovana i kažnjena, ali od fakulteta odustala nisam. Fakultet je ostao moj prioritet tada i
posle sam se obrala u nekim drugim vodama, pa evo opet na televiziji. Bravo, eto, to opet treba da bude uzor. Kao što si rekla, bez televizije se ne može, ko u nju uđe, čini mi se da je to doživotno. I verovala ili ne, čak i danas dete mi kaže, kad pričamo o postu, pa sad koji je moj prvi posao? Da li je onaj posao koji radim konstantno u svom životu u gradskoj upravi ili ovo iz hobija? Pa nekad i dete prosto ne ume da proceni šta je moj pravi posao. Da li onaj koji više volim ili onaj od koga živimo i tako dalje. Tvoja deca, da li bi volala, eto, pomenuk svoje dete pa da te pitam apropo toga, da li ćeš ga usmeravati? Malo pre smo konstatovali da vrlo često boravi i kod Vladana na poslu i kod tebe. Ja sama rekao, bit će to televizijski čovek. Da li bi volela da se sutra dan i tvoja deca bave televizijskim poslom? Nije bitno da li je reč o poslu pred kamerom ili iza nje. Ni meni niko nije govorio šta bi trebalo da radim i kako da radim. Tako da ni ja neću mojoj deci govoriti. Ja sam tu da ih podržim u svemu što oni žele, naravno onome što je u granicama normalnog. Tako da neću uticati na izbor njihovog zanimanja, ali ako bude neko od njih želeo da se bavi televizijskim poslom, sa velikim zadovoljstvom ću ih usmeriti i pomoći koliko mogu. Pa, podrška je najpotrebnija, onda i pomoć i ta stručna. Ali dobro, o tom potom. Još ima vremena, oni su još mali, a ti si mlada mama, pa o tom potom. Evo da napravimo jednu muzičku pauzu, pa se vraćamo u studio da proćaskamo sa Anom o još nekim temama. Ostanite uz televiziju Zona Plus i Život preko reda. A gost današnjeg izdanja emisije Život preko reda, moja drugarica i TV koleginica Ana Mitić sa televizije Prva. Ana, mnogo toga smo već rekle, ali mnogo toga imam da pitam, a znam da može da interesuje gledaoce, s obzirom da su, kada je reč o poznatim licima, naročito o licima sa malih ekrana, njihov život onako je enigma za gledaoce, jer jedno je ono što se vidi na malom ekranu, životi su nešto sasvim drugo, kao i životi svih ostalih ljudi. Tvoj muž Vladan Mitić, da li te podržava u poslu koji radiš, s obzirom da je i on iz iste branše? Mislim da tu ima možda malo više razumevanja i empatije u odnosu na brakove gde je jedan čovek iz medija, a drugi nije. Tako je, Vladan je uvek bio uz mene. Ja sam pre njega počela da radim u televiziji 5, onda on došao u televiziju 5, on je radio tada EG obradu. U samom startu sada je direktor televizije Kopernikus i od njega sam nekako uvek imala tu podršku i vetar u leđa, i kada se meni ne ide na neki događaj gde bi trebalo da odem i kada mi se ne ide na neko slikanje koje bi trebalo da uradim, on je taj koji kaže, ne moraš, to je tvoj posao, ajde. I stvarno mu hvala puno na tome, jer zna da razume. To je mnogo lako. Yes. To je mnogo, mnogo bitno i kao vetar u leđa i psihički prosto si rasterećena, čini mi se, i kad ideš na slikanje, yes, i na te događaje. A ljubomora, da li je to nekada postojalo? Pa kada reču vaš odnos? Da, mi smo jako dugo zajedno, od 1996. godine. Mi smo nekako... I posle mene kritikuješ, nemoj o godinama. Mi smo nekako odrastali zajedno i nikada nije bilo mesta ljubomori, ni što se tiče, kako bi rekla, onoj muško-ženskoj ljubomori, ni što se tiče ljubomore u poslu. Ja sam tu da njega podržim, on je tu da mene podrži, i valjda smo zato, ja smatram da jesmo dobar tim, i valjda zbog toga i jesmo dobar tim, jer imamo, znamo i da pravimo kompromise kada je onaj drugi u pitanju, a znamo i da ga podržimo. Što znači da si i ti takva prema njemu, znači da ne govorimo samo... Pa znaš kako sad, mislim, kako ja sad da govorim o sebi, moramo njega da pozovemo, ali ja se trudim da mu uzvratim, tako je. A u kući kako to funkcioniše, raspodela kućnih poslova, kakva je, da li Vladan pomaže ili ne? Pa dobijemo se ko će da radi. Nekako kada treba da biram između toga hoću li da usisam ili ću da se igram sa decom, uvek izaberem da se igram sa decom i da to vreme provedemo zajedno, jer nama vikendi ostaju da se to sredi, pa onda podelimo kućne poslove. Nemam čisto muških ili ženskih poslova, ali Vladan ne voli da pere sudove i sve će da uradi samo on. Nemoj, molim te, da operem sudove. No dobro, to nije tako strašno. Nije strašno. A kad se isključe kamere i završiš taj svoj deo posla,
kako se prešaltaš na kuću, na kućne obaveze. Nekako, sad ja ne znam da li svi isto doživljavamo, pretpostavljam da individualno neminovno ima razlika, ali ja odavde kad izađem, čini mi se, nema sile da se uhvatim za usisivač, prosto taj adrenalin koji radi i to nekako uzbuđenje i satisfakcija, odnosno zadovoljstvo kad dobro odradiš posao, pa bude vrlo teško da se kući vratiš pranju sudova, čišćenju, peglanju i nekim svakodnevnim poslovima. Kako ti izlaziš na kraj s tim? Da, pa sad si pomenula taj adrenalin, to je valjda ono na što se mi, uslovno rečeno, navučemo, pa posle ne možemo, jer ja sam sebe uhvatila kad odem na godišnji odmor kao super prijem i prva tri dana da odspavam, da se odmorim i onda već kao nešto mi fali, šta se deša, nešto treba da radim, to je taj adrenalin koga nema kad sam na odmoru, ali to je to što te drži dok radiš emisiju, kad prođe emisija, ja moram malo da, što bi rekli mladi, iskuliram, moram malo da sednem, onako da bude tišina i tu volim da popijem kafu posle vesti sa mojim kolegama dok skinem šminku i kostim. E onda popijemo kafu pa analiziramo malo taj dan, odsedim u tišini, mi imamo sreće, televizija prva je u jednom divnom delu grada, mi nismo u samom gradu, nego smo, mi taj deo zovemo od milja šuma, ali zaista je šuma svuda oko nas, mi smo na autoputu za Zagreb, tako da imamo divno okruženje, pogotovo sad kad je počelo sve da cveta i da lista, pa imamo lepu baštu u kojoj možemo da sedimo i vrlo rado je posle vesti popijemo tu kafu jer sad se dan produžio pa možemo. E tu se onako skroz presvičujem na one druge obaveze jer mene onda kod kuće čekaju Mija i Strahinja koji hoće da se igraju, koji imaju divne priče, moraju da prepričaju šta su radili tog dana i oni ne znaju da sam ja umorna, pa onda moramo šutiramo loptu, da oblačimo lutkice, da im pevamo uspavanki i tako. A da li i koliko imaš vremena za sebe? Pri čemu tu mislim na možda neku knjigu za tvoju dušu, film, neku možda televizijsku emisiju? Da, kad su, dok je Mija bila manja, da sam imala više vremena da čitam, jer je ona duže spavala, pa sam ja kao čuvala u sobi, idem da je čuvam, pa onda ugrabim da pročitam neku knjigu. Ali, mislim, mi možemo da pravimo takve izgovore, ako želiš da nađeš vremena za sebe, ti ćeš ga uvek naći. Jer uvek će tu da neko uskoči, ne znam, tu je Vladan, tu je moja mama, ili možeš da uštineš malo ovde, malo tamo, pa da se posvetiš sebi. I kad god kažemo da nemamo vremena, mi u stvari varamo sami sebe prvo. Tako da ima vremena, ali evo sad se spremam knjige, pravim spisak za more, pa ću valjda tamo moći da pročitam neku knjigu više. A da li gledaš televiziju? Znaš kako, mali su još i oni bi samo gledali crtače. Tako da su kod mene uglavnom ultra, mini ultra ili neki DVD sa nekom Mašom i Medvedom. Tako da nemam puno prilike, ali kad sam na poslu, ja pratim, što nije malo, je li 8 sati dnevno mogu da se bavim nekim. A da li gledaš i emisije drugih televizija? Naravno, da. Postoji nešto onako što ti je favorit ili prosto kad šta dohvatiš pa nema pravila? Kad šta uhvatim, nema pravila, nemam ni neku seriju koju bih mogla da odgledam, da kažem, hoću da gledam sad tu seriju. Ranije sam volela da se kao nečim zanimam pa gledam tu seriju, pa kao znam, u toliko sati je svakog dana gledam. Isto tako i sa emisijama, nažalost, ne mogu. Ali volim da pogledam emisije neke, recimo volim Beogradsku hroniku da gledam, ona sad ide u isto vreme kad su naše vesti, pa eto, ne mogu ni to. Pa ja zato napravih, hajde uslovno rečeno, grešku, znam da su u 6 pa u 7 pa nekako nikako da uhvatim kad je... Jeste, menjala se ta satnica, menjala se satnica, ali od prošlog leta su vesti u 6, od prošlog augusta. Pa dobro, da se dešava da nekad moraš da snimiš vesti? Ne. Nikada ne snimamo vesti, vesti uvek idu uživo. Ukoliko imamo neku emisiju kao što je recimo neka sportska emisija kada radimo prenos fudbalskih ili nekih drugih utakmica, onda vesti ili pomerimo ranije ili idu kasnije, ali nikada se vesti ne snimaju. Prosto možeš da zamisliš sebe da snimiš. Pa ne mogu, mi smo razgovarale da snimimo ovu emisiju, pa smo ipak odlučile da je radimo uživo. Ja, čini a to moram da kažem gledalcima sada, znači ja sam negde potajno se molila da se nešto desi i verovala ili ne, gotovo sam u svojoj glavi imala već scenario da me zoveš sa autoputa i da kasnite, što se zaista i desilo. I ja sam mnogo srećna što ova emisija ide uživo, iako je primarni dogovor bio da se emisija snimi. Iz tog razloga te i pitam da li možeš da zamisliš sebe u ulozi koju obavljaš na poslu, a da se to snimi. Zašto te to pitam? Prosto to volim da pitam sve one koji su iz medija i gostuju u ovoj emisiji ili iza kamera, sve jedno.
prosto ja imam, nije to problem, ali malo pre sam pričala i sa našom urednicom Danielom, negde imam problem sa tim kad treba da snimim emisiju. Znam da sve to bude isto i sve to odlično funkcioniše i za ovih 25 nedelja možda sam snimila samo dve ili tri emisije ukupno. Da li je taj adrenalin, ne znam šta je u pitanju, ili taj osjećaj koncentracije, jer prosto sad znam da ovo ide u etar i da moram da budem skoncentrisana i da moram da vodim računa o tome šta ću da kažem i kako ću da se ponašam u studiju. A taj osjećaj opuštenosti kad se snima, iako snimamo emisije u cugu, ne vraćamo, ne sečemo, ne krpimo, ta li negde tako ta ležernost čini mi se da smeta. Zato što znaš da možeš da se vratiš pa da ponoviš ako pogrešiš, ovako nema greške. Ja se tako osjećam isto. Znači misliš da je prosto to. To što radiš, emituje se uživo i koncentracija i sve, ali veća je napetost. Ali ne varamo gledaoce. Ne varamo gledaoce. To je tačno, pa varali bih da si danas došlo u dogovoreno vreme. Pa pozdravim ja gledalce u 16 sati, a ono snimljeno 2 sata pre toga. Kako se boriš sa stresom? Mislim i na stres na poslu, ne stres bukvalno, ovaj posao jeste stresan, samo smo mi naučili nekako da živimo sa tim, pa to zovemo pozitivna napetost ili adrenalin ili ne znam treći izraz koji je, ali je činjenica da neke istraživanja čak i kažu da novinari najkraće žive od svih profesija, valjda je to zbog toga, negde to nekad uzme danak. Pa tako je, ali ja nešto ne volim sa ta istraživanja, sad mi samo mnogo više znamo i to je lepo, ali mnogo više nas i opterećuje to što više znamo. Nekada se nije govorilo o stresu, nekada se nije znalo za stres, ali ljudi su živjeli na planini bez opterećenja. Mi smo prihvatili da živimo u gradu, da volimo da vozimo brza kola, da volimo da se bavimo ovim i onim, a onda se vadimo kao jao, strašno smo umorni, stres je kriv za to, prosto čovek evoluira. Pa moramo da naučimo da živimo sa stresom. Ja stres ne doživljavam kao nekog neprijatelja. Treba naučiti da stres okrenem u svoju korist. I zato ja volim stres da zovem pozitivne energije i adrenalin. Tako je. I negde svaki stres i svaka kriza u životu jesu prilika ili za neki preokret, ili za neki napredak, razvoj, ili otkriješ neku stranu svoje ličnosti za koju nisi ni znao da postoji. Da naučimo nešto novo. I u suštini se, ali kad se razmišlja na taj način na koji ti kažeš da sve u životu što se desi, bilo dobro ili loše, preokreneš u svoju korist. To je, ja mislim, i poenta puno gostiju mi je bilo i iz oblasti te pozitivne psihologije koja je danas jako aktuelna, iz pravca Louise Hay, i nekih drugih pravaca. Biću u sledećoj emisiji i gošća koja je instruktor joge. I sve te priče, sva ta njihova iskustva i stručna i životna su upravo u prilog tezi koju si malo čas izgovorila, da sve u životu treba preokrenuti u svoju korist. Valjda si ti zbog toga tako pozitivna u životu, a malo pre sam baš insistirala na tome da otkrijem koji je tvoj recept za sreću. Nisam ja nikada razmišljala o tome, valjda se tako rodiš ili ne. Mislim, možemo da idemo lakšim putem i da sedimo negdje da kukamo nad svojom sudbinom i sedimo i kukamo i sve nam govore. Ali danas većina ljudi tako radi. Ja zaista ne samo u ovoj emisiji, nego generalno u životu stvarno ulažem velike napore da ljudima kažem da ta Louise Hay ili bilo koji od autora pozitivne psihologije nije to izmislio. Osetili su to ili na svojim plećima ili iskustva drugih ljudi, da zakon privlačenja postoji kao zakon gravitacije i ono što šalješ, to ti se i vraća. Tako. A ti to vidim primenjuješ. Tako je. Ja se, kažem opet, ne bojim se time, kako bi rekla, namenski. Prosto po osjećaju. Ja po prirodi nisam zla i zlurada osoba i ne želim nikome zlo i nikome ne želim loše. Smatram da na ovom svetu ima dovoljno dobra za sve, smatram da na ovom svetu ima dovoljno posla za sve, smatram da na ovom svetu ima dovoljno sreće za sve. Sad svako treba da pronađe svoju sreću. Čak ni neke naše želje koje su nerealne, treba da razmislimo o tome da li bismo bili zaista srećni ukoliko bismo imali to što želimo.
ja sam srećna kad, ne znam, svane novi dan, vidim sunce napolju, srećna sam što me ujutru na ta dva nasmejana lica izljube i što im spremam doručak i što popijem kafu sa svojim mužem. Ne mora sreća da bude nekako bogatstvo ili ne znam ja šta. Treba da budemo zadovoljni onim što imamo, zadovoljni sobom, pa će onda sve doći. A kako gledaš na uspeh? Šta je za tebe uspeh u životu? Uspeh, uopšte postoji definicija. Uspeh nekako dođe usputno. Ja sam znala da se šalim dok smo još bili studenti. Dešavalo se da smo bili potpuno bez para. I pili smo, tad smo izvalili onaj žuti i crni sok gazirani. Ako se sećaš, mislim da su bili sinalko ili tako nešto. Za to smo imali novca i to smo pili. E onda smo počeli kao da radimo nešto, pa smo kao imali malo više para, pa smo onda kupovali Coca-Cola. A nekako ti to onda prosto to tako ide, pa ti sad želiš Coca-Cola, pa posle Coca-Cola želiš nešto više. Pa prohtevi rastu. Prohtevi rastu, ali ako ti sad želiš baš Coca-Cola i sad samo o Coca-Cola misliš, a ne kako da dođeš do Coca-Cola, znaš, tu je malo već nezgodno. Uspeh dođe. Ti si prilično skromna. Hvala ti. Pa ne iz kurtoazije, nego prosto to bude i recept i za uspeh i za sreću, kad ljudi umeju da cene ono što imaju i da budu zahvalni pre svega, jer dosta toga sam i pročitala i istraživala i po internetu, i da ne pominjem više te autore koje sam malo čas pominjala, a njihova deviza je upravo da je zahvalnost ta koja je ključna za neki dalji napredak i realizaciju u životu. A ti si toliko puta izgovorila hvala u ovoj emisiji da prosto vidim da se negde krećeš tim putem i da se zato sve lepo i odvija u tvojom životu. To nisam ni bila svesna, živim po osjećaju. Ovo je već receptura koja je opisana u mnogim knjigama, u to možeš da se uveriš, ja ću ti preporučiti posle ove emisije. Ana, šta bi ti mene pitala u tvojoj emisiji? Evo, da zamenimo uloge, recimo, samo nemoj o politici, ovo je emisija u kojoj nema govora o politici i političarima, mada su i oni često gosti, ali pričamo samo o nekim životnim temama, znači ne o aktuelnim, o njihovim profesionalnim obavezama i slično, već ipak onako, kažem, uvek ta poznata lica, pa gledalci žele da saznaju šta se krije iza. Znaš šta bi te pitala, nešto što me stvarno strašno zanima, koliko se Niš promenio od onda kada sam ja živela u njemu, živela sam ovde 10 godina, do sada? Teško pitanje, jer Niš se jeste i nije promenio, moram da kažem. Promenilo se to što sa godinama koje sam ja pominjala, a ti me kritikovala, nekako su se promenila interesovanja. Ti odlično znaš, dok smo zajedno radile na televiziji 5, pa su to bili studentski dani, pa izlasci. U to vreme zaista imalo gde da se izađe i da se provedemo bez mnogo para i bez ne znam kakvih toaleta, garderobe. U stvari baš smo bili srećni. Baš smo bili srećni i umeli smo da budemo srećni, valjda je to recept. Sad pričamo kao dve bake ovde koje imaju 70 godina. Kako danas mladi žive, ne znam, ja se mnogo ne krećem u tim nekim krugovima i ne izlazim, ali prosto svako doba nosi teme koje su aktuelne. Tako da verujem da i danas ima dosta mesta za provod, nekad vrlo retko kad mi se desi da okusim i taj deo, bude lepo. Tako da mislim da Niš ima tu neku svoju čar, da je grad ni veliki ni mali i da prosto se poznajemo u odnosu na Beograd, je možda to recimo drugačiji kontekst i drugačija priča, možda ima više prisnosti, što ima svoje i dobre i loše strane, naravno, ali... Jel ima još one južnjačke vrcavosti? Ima, da, pa Nišlije ne mogu bez toga. Niš ima duh. Mada ja nisam Nišlika, Meles sam. Ti čak nisi ni Meles, ti si ovde došla, ja po maminoj liniji, tako da sam i subjektivna i ne znam koliko sam kompetentna da ti objektivno odgovorim na pitanje. Da li bi se vratila u Niš nekad, ako te život nanese, ili je Beograd tvoja konačna odrednica? Ja se u Niš uvek rado vraćam. Ako ništa drugo, ono jednom godišnje zbog rođendana moje male kume Tare. Ali volim da dođem u Niš i Niš doživljavam kao svoj grad i u Beogradu svi govore ona mala Nišlika.
Zaključi. Znači, Niš ipak ostaje negde obeležje u tvoje sudbine, da tako kažem. Yes. Baš mi je drago zbog toga, Ana, još mi je draže što si odvojila ovo subotnje popodne. Ja sam stvarno srećna što sam saznala da dolaziš u Niš i što sam te danas ugostila u studiju televizije Zona Plus. Nadam se da to neće biti poslednji put. Ja bih voljela, od tebe zavisi. Evo ti pozovi, ja ću da dođem i namenski samo zbog tvoje emisije, jer sam zaista uživala danas. Hvala ti puno. Pazi, dala si javno obećanje i držat ću te za reč. A možda se vidimo i u Beogradu, ko zna. Čekam. Hvala još jednom na ovom druženju. Bilo mi je jako prijatno. Želim ti puno uspeha i sreće u daljem radu, u daljem životu, jesi ti zaista osoba koja to zaslužuje. Hvala ti puno, Marina. Hvala vama, dragi gledalci, što ste i ovo subotnje popodne proveli uz televiziju Zona Plus. Nadam se da vam je bilo zabavno, da vam je bilo interesantno u ćaskanju ove dve drugarice, koleginice. I nekako uvek ovu emisiju završim onako kako je i počnem, ili u istom duhu, onim pravim drugarstvima i pravim prijateljstvima. Ni daljina, ni vreme ne mogu ništa i moja današnja gošća je upravo potvrda da to nije fraza, već zaista životna činjenica. Učinite nešto lepo za sebe tokom narednih 7 dana da se osjećate još bolje i srećnije, ukoliko vam je još malo sreće potrebno. Vidimo se za 7 dana, kao što rekoh. Doviđenje.